Predstavnici udruženja roditelja nestalih beba poručuju da je najnoviji predlog zakona o nestalim bebama neprihvatljiv zato što njime nije predviđena istraga i krivično kažnjavanje odgovornih za krađu beba, već samo sudsko ustanovljavanje statusa deteta, odnosno da li je živo, nestalo ili preminulo. Udruženja dalje navode da predlog zakona ne reguliše pravne posledice kada se utvrdi da je dete živo. Veliki broj roditelji su podneli krivične prijave, javni tužioci po Srbije. Oni štampaju obrazce, odbacuju krivične prijave zbog zastaralosti, što znači da javni tužioci smatraju ko je krao i otimao tuđu decu, neće biti kažen, onaj ko je pomagao u tome neće biti kažen, onaj ko je falsifikovan, neće biti, falsifikao isprave, neće biti kažen. Naravno, mi sa tim stanjem se nećemo pomiriti i tražit ćemo istinu šta se desilo. Povlačenje predloženog zakona bi bilo urgentno i prva tačka. Druga, da tražimo formiranje radnog tela u čijem sastavu bi bila sva udruženja sa svojim pravnim timovima, predstavnicima ili kako god se koje udruženje izjasni. Takođe, na ispunjenjem naših zahteva, što bi stavila po tačku 3, da na ispunjenje naših zahteva bi e, trebalo da zajedno se dogovorimo o jednom organizovanom protestu i upravo da ne dozvolimo da ovaj zakon uđe na dnevni red. Nakon izlaganja Mirjane Novokmet prisutnima se obratio Vladimir Čičarević, koji je želeo da imenuje članove vladine komisije i kroz video snimke prikaže njihovu umešanost u, kako je naveo, sporne i mutne radnje. To je dovelo do negodovanja Mirjane Novokmet i Milene Janković, koje su smatrale da to nije tema konferencije, nakon čega su napustile salu. Rad komisije je pre svega ono što sam malo pre rekao jedna najobičnija prevara i prosto vlada Republike Srbije napravila tu komisiju a, da bi još dve godine odugovlačila i prolongirla. Ali građani moraju da znaju kakve načine manipulacije građana. To je ono što sam ja hteo malo pre da kažem. Očigledno koleginici iz Beogradske grupe Mirina Okmet to nije odgovaralo jer prosto oni se bave nekom pukom formom. Ja se ne bavim pukom formom. Ja se generalno bavim stvarima na čakom je veze sa trgovinom decom u, u zemlji. Ne vidim problem čega da se plašam i koga da se plašam da kažem da krađa beba nije stala i nemam nemam razloga da se plašem da obijem javno neke videe koje sam danas teo da obijem koji su po znacima navode tajni. Ana Pejić iz Udruženja roditelja nestalih beba Vojvodine poručila je da vladina komisija ima za cilj odugovlačenje bebi afere, te da niko od roditelja nestalih beba nije bio uključen u pisanje predloga zakona. Znači šta smo mi? Mi smo ništa, mi ne postojimo. Oni nas ne vide, oni nas ne pitaju, oni nas ne slušaju. Mi u, u zakonu nismo učestvovali, deo do danas, do danas. Niko nas nikad nije zvao da ne dođe ovaj čovjek iz Sajeta Evrope i da nas ne uvede u Skupštinu, mi ne bi videli kak Skupština je iznutra iznaveta. Znači, niko ne zanima ova priča do nas, roditelja. Mi smo na kraju života, a njima je glavna fora vreme ljudi. Dve godine nam je uzela komisija da se mi nadamo, nadamo, evo ga samo što nije, evo ga krenuo je, krenuo je Al Capone. Sad će, sad će, sad, nikad. Bez obzira na neslaganja među predstavnicima udruženja, u jednom su svi složni. Država ne čini ništa kako bi rešila problem nestalih beba. Upreko s tome što godinama pokušavaju da budu uključeni u kreiranje adekvatnog zakona, njihove molbe nisu uslišene. Zbog toga krađa i trgovina decom za sada će ostati samo mučni podsjetnik da je jedino majčina utroba sigurno mesto za njeno dete. Dragan Todorović Slobodna televizija